Jesam, osjećao sam se vrlo uzbuđeno da se vratim na teren. Imao sam malo više vremena nego obično, jer od 2009. godine nisam ispadao tako rano na Grand Slamu u prvoj nedelji, tako da sam imao, kažem, više vremena malo da se odmorim, da provedem kvalitetno vreme sa porodicom, da malo odmorim i telo i mozak od tenisa, od rasporeda, od putovanja, tako da sam dobio tu neku vrstu svežine koju sad pokušavam da iskoristim ove nedelje u Torontu. Olimpijske igre, bit će tu i drugi sportisti koji u tebe gledaju idola. Koliko je uopšte taj ceo iskustvo jedno za tebe značajno i koliko ti je to prioritet ove godine medalja? Pa, Olimpijske igre su najveće sportsko zbivanje, najveći sportski događaj u istoriji sporta. To je jedinstveno iskustvo biti deo toga, samo učestvovati tu, a da ne pričamo o osvajanju medalje. Ja sam imao stvarno tu privilegiju i zadovoljstvo da učestvujem na dve olimpijade u Pekingu i u Londonu i stvarno nezaboravno iskustvo, nešto što ostaje do kraja života, i to je možda jedina prilika u 4 godine za nas tenisere, barem da vidimo na okupu sve najbolje sportiste iz svih najboljih sportova na svetu. Na jednom mestu praktično imate mogućnost da ručate zajedno u istoj menzi, da se krećete po selu, da gledate razne sportove, da razmenjujete iskustva i da provodite to kvalitetno vreme sa sportistima na koje se i sami ugledate. Tako da ja sam opet svestan da je tenis vrlo popularan i globalan sport, i s te strane će mi biti vrlo drago da ugostim na svojim mečevima neke, naravno, naše sportiste i iz drugih zemalja. Vidjet ćemo, trenutno moram da se usredsredim na Toronto, ipak iz poštovanja prema ovom turniru, pa ćemo onda razmišljati i o Riju. Hvala. Hvala.